Danas je ovde pored mene trebala da bude i gospođa Milica Đurđević-Stamenkovski u ime Srpske stranke Zavetnici, jer je tema pregovaračka pozicija Republike Srbije u pregovorima sa privremenim institucijama u Prištini. Nije joj odobreno prisustvo, ali to ćemo uzeti kao još jedan od sitnih grešaka naše parlamentarne vlasti. Nadam se će biti prilike da ona iznese program, jer njen poziv je bio vezan za to što njena stranka ima jasnu koncepciju o tome zašto država Srbija treba se zalaže u pregovorima oko reintegracije Kosova i Metohije u ustavnopravni poredak Srbije. Inače, u prethodnoj nedelji smo imali priliku da čujemo predsednika Srbije u izveštaju koje je podneo ovoj skupštini i gde je navodio da postoje ogromni pritisci na našu državu, nije nam rekao kakvi su ti pritisci, ali ti pritisci su doveli do toga da posle dugog vremena smo imali priliku da u skupštinskoj raspravi čujemo šta se dešava u pregovorima između Beograda i Prištine. Ne znamo kakvi su pritisci, ali ako su veliki, bilo bi legitimno da predsednik Srbije se obrati srpskom narodu, jer ova skupština, zahvaljujući mnogim nesretnim okolnostima, nije u punom demokratskom kapacitetu narodne suverenosti, jer više liči na partijski kongres stranke predsednika Srbije. Dobro je što je krenuo da vraća autoritet skupštini, ali nije dobro što nije na neki način svoj legitimitet, svoje pregovaračke pozicije proverio sa celim narodom. Jedan od predloga je bio da u situaciju u kojoj posle toliko godina nemamo ispunjen ni jedan uslov koji je Priština prihvatila potpisivanjem Briselskog sporazuma. Bez obzira koliko taj sporazum nije u interesu srpske države i srpskog naroda, mi smo ispunili sve iz tog sporazuma, dok prištinske vlasti nisu ispunile ni zahtev za formiranje zajednice srpskih opština. I sad smo u poziciji da jedan loš sporazum nam daje ipak moralni autoritet da preispitamo ceo pregovarački proces. To što gospodin Kurti i Priština se ponašaju potpuno autistično je njihovo pravo. Ali to što oni koji garantuju i treba da garantuju da će taj sporazum biti ispunjen, već 9 godina ne ispunjavaju i ne vrše pritisak na Prištinu da ispuni nijedan deo iz tog sporazuma, dovodi u situaciju da su delegitimisani oni koji su garanti i jemci da će ovaj sporazum biti primenjen. Tako se postavlja pitanje da li pregovori u Briselu uz prisustvo predstavnika Sjedinjenih Američkih Država imaju smisao bilo kakve pregovaračke kredibilnosti i da li mi kao narod imamo pravo da postavimo pitanje daljeg formata tih pregovora. U tom smislu, predlog nas koji se zalažemo za više suvereniteta Republike Srbije jeste da aktuelna vlast raspiše referendum u kome bi pitanje bilo, i ja mislim da bi naš narod pozitivno odgovorio na to pitanje, da li smo za okvir pregovarački u kome će pored Vašingtona i Brisela biti uključeni i Kina i Rusija. Jer samo na taj način možemo dobiti ponovo ravnotežu interesa i mogućnost da se i interesi srpskog naroda zastupaju i da se ispunjavaju obaveze iz ugovora koji se potpisuju. Naravno, kada ljudi postave pitanje kako sad posle briselskog sporazuma i prebacivanja pregovora iz Saveta bezbednosti u Evropsku uniju, da formalno pravno tražimo vraćanje u Savet bezbednosti, naravno da je to teško, ali ako bi se na jednom referendumu narodna volja iskazala da u nekom novom formatu naši prijatelji Rusija i Kina budu uključeni u pregovore, to bi već značilo nešto drugo. Značilo bi jedan svojevrstan diplomatski šamar onima koji su do sada vodili te pregovore, ali posle svega što su radili, on je potpuno legitiman i potreban, i značilo bi vraćanje mogućnosti da naši srpski interesi u tim pregovorima budu zaštićeni. To je jedna stvar koja je potrebna na međunarodnom planu i to je neki naš predlog aktuelnoj vlasti da to uradi i da tako pojača našu poziciju. Međutim, s druge strane, ono što ni ova vlada, ni ova vlast, pošto predsednik Srbije u mnogim segmentima prekoračuje svoje ustavne ovlašćenja, ali i u ovom delu koji se tiče pregovora i spoljne politike Srbije, i pregovora vezano za status Kosova i Metohije u okviru Republike Srbije, ipak je na tragu svojih ovlašćenja. Potrebno je da i vlada, koja mora to na unutrašnjem planu da uređuje, i predsednik koji mora da zastupa te ideje na spoljnopolitičkom planu, shvate da ono što do sada nije urađeno već 15 godina od donošenja Ustava Republike Srbije iz 2006. godine, treba uraditi. A to je ono što je obaveza svake vlasti, a to je da
donesu ustavni zakon o suštinskoj autonomiji Kosova i Metohije u okviru Republike Srbije. Ta obaveza nije ispunjena, a ta obaveza bi u stvari odredila našu pregovaračku poziciju da nam se ne dešava da stalno reagujemo na predloge Prištine i da prateći njihove zahteve, ambicije i potrebe, mi odgovaramo šta nećemo, a nikako ne postavljamo poziciju šta je naša okvirna pozicija, šta je ono što mi kao narod i država zahtevamo i šta očekujemo da se u tim pregovorima desi ako se u potpunosti ispune interesi Srbije. To znači da taj ustavni zakon o suštinskoj autonomiji u okviru Republike Srbije za Kosovo i Metohiju bi morao da predvidi sve elemente nadležnosti koji bi se preneli na organe autonomne pokrajine Kosova i Metohije, morao bi da predvidi sve ono što bi bilo sačuvano za Republiku Srbiju i gde ne bi pregovarali oko ustupanja tih ovlašćenja. To se pre svega odnosi na bezbednosni okvir, na međunarodno-pravni okvir, na spoljno-političko predstavljanje, na najbitnije ekonomske parametre koji su potrebni za razvoj jedne države kao celine. Znači, to su sve stvari koje do sada nijedna vlast nije uradila, ali pošto je ovo već jedna faza velikog pritiska i pošto je predsednik Srbije i njegova vlada zatražili od parlamenta da se uključi u taj pregovarački proces, onda bi bilo dobro da ispoštuju ustav koji je još uvek aktuelan i ustavni okvir i da donesu taj zakon i da na taj način odrede ono što je naša obaveza, maksimalni cilj nas kao naroda u odnosu na položaj Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. To nije otkrivanje naše pregovaračke pozicije, jer pregovaračka pozicija može se pomera zavisno od realpolitičkih okolnosti. To je naša obaveza prema Ustavu koji je donesen 2006. i koji je još uvek aktuelan i nedopustivo je da jedna vlast koja je i trenutno i pre toga bila aktuelna zaboravlja na tu svoju ustavnu obavezu. Tako da ono što bi mi kao, ja kao jedini opozicioni predstavnik srpskog naroda u ovom parlamentu i gospođa Milica Đurđević da je mogla ovde da prisustvuje, što bi u ime patriotske javnosti zahtevali od naše aktuelne vlasti, jeste sledeća stvar. Raspisati referendum u kojem bi se pitanje postavilo na ustavno dozvoljen način, a to je da li smo za to da se u pregovarački proces uključe i Rusija i Kina kao naši prijatelji i na taj način da pojačamo svoju poziciju u okviru ovog procesa koji ne ide u dobrom pravcu. I drugo, da donosimo ustavni zakon o suštinskoj autonomiji Kosova i Metohije u okviru Republike Srbije, da na taj način uozbiljimo svoju poziciju, da ne budemo neko ko samo reaguje na pritiske, već da budemo neko ko ima svoj stav i ko ide proaktivno u ovom procesu. To je danas deo koji sam ja imao da izložim. Da je gospođa Milica Đurđević imala priliku ovde da bude i ona bi izložila konkretne primere kako to treba da izgleda, međutim, za sada nam je vladajuća većina u Skupštini to onemogućila. Nadamo se da će drugi put biti drugčije. Hvala.